Dobrodošli kolekcionari 10 legende. Dakle, ako ste gledali ovaj prošli video šta sam sve kupio, mogli ste vidjeti da imam ove first edition multipekove, unikatne, dolaze neke specijalne kartice. To je jedino po čemu se razlikuju od običnih multipekova, znači možda dođu ove game changer kartice koje vrede dosta i jako su retke, jako su lepe za imati, tako da bih volio da imam bar jednu. Tako da ću otvoriti sva četiri ova multipeka. Šta je ovo, ljudi, moji first edition checklista? Su oni normalni, znači ovdje možete vidjeti da ovdje dolaze neke base kartice, ima ih 334, mirror foil kartice, ne znam koliko ih ima, hologram foil kartice i game changer exclusive kartice. Ovo je na nemačkom pa ja baš ne razumijem, ali je li moguće da ovo stvarno ima ovoliko kartica? Nemam pojma. Evo, znači ako sve ovo dolazi u ovim multipekovima, ovo je vjerojatno najluđa kolekcija ikad koja postoji na svetu, tako da evo, nemam pojma, prvi put vidim ovo, izbacit ćemo ovo, ovo ćemo ovako spakovati, postavit ću ovaj papir negdje sa strane da vidim šta se i kako dobije. Dakle, dobiju se dva pakovanja i jedan first edition paket ili ti pakovanje. Da li je ovo first edition kartica, nemam pojma, vidim neki hologram, ajde da otvorim sve ili da otvorimo polako, otvorit ćemo polako, ajde idemo prvo do ovih običnih. Dakle, ništa mi ne treba, sve sam skupio, bukvalno sam kompletirao celu kolekciju, jedino bi značilo ako bi dobio možda neki štit ili neku krom sličicu ili crne, recimo Messi, a Messi bi mi tako uleteo da je to nenormalno, znači Messi ili recimo Vini Junior, isto bi se obradovao da da Milaniusu, završi on svoje, Kent, Reina, bože, odvikao se od ovog otvaranja, koliko je, kao da sam pre 100 godina otvarao. Bukvalno vjerojatno ništa neću dobiti, ali bukvalno ništa, znači ovi obični mi ne zanimaju. Dobili smo samo jednu next gen. Ja ne vjerujem, ovo je očajno, ovo je očajno, ovo je bukvalno nula. Ajde vidimo ovo drugo. Ovdje će vjerojatno biti isto jedna next gen. Mogu samo jedna dobija ova, brate, nešto su mi kao ubledele. Okej, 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 ništa specijalno, Bellingham, Curado, Blind, Militao, popunit ćemo običan ovaj binder, ja se nadam, i tam i Abraham, samo po jedna, ali moguće, i ajde vidimo prvi put, ikad na svetu, first edition pakovanje, first edition multipack, da li će nas odmah usreti ili ne, evo da vidite šta se dobija, da bi se limited edition, da će biti first edition, ne znam, ajde vidimo, dakle, ajde odvojimo ove specijalne, Gresswell, koji je ovo, ovo je Hazard, Migan, Konate, Vinicius, imam ga milion, dobio sam Legend karticu Lamparda i dobio sam Diabija Limited Edition. Zapravo nije loše, isti je ko običan pack, znači u ovom truba. Znači, bukvalno se ni po čemu ne razlikuje, sad, ajde, ne vede, idemo dalje, imamo još 4 komada. Ovo sam kupio bukvalno iz jebancije, ali verujte mi, znači, bukvalno sam uzao iz jebancije, rekao, ajde, vidim da probam. Pa šta bude, bude, brate, valjda će biti nešto. Ako u 4 stvarno ne dobijem ništa, onda, evo, znači, ponovo 3 pakovanja. Ponovo ova checklista. Ne nadam se ničemu, ništa nisam očekivao. Kupio sam iz jebancije. Eto, čisto to otvorimo da vidimo šta se unutra nalazi. Ako nešto dobijem, super. Verovatno neću. Pošto kako, sada stvari stoje, bukvalno ništa. Ovo je truba, ovo prvo pakovanje. Bukvalno ništa nisam dobio. Eleni, De Bruyne, lepa kartica. Guerreiro, Porto, Grb. Ko je ovaj? Ovo sad okrenuto sve. Bukvalno me ne zanima. I na kraju smo dobili Royce-a, Marko Royce, ništa specijalno, ponovo kartica, ali okej. I njega sam dobio više puta, da bar dobijemo neke super ove. Ovo je nešto kao debelo, ovo je nešto zadebljano, ali moguće da je ovo. Nije moguće 100%, ajde vidimo. Ponovo Hagi, Cresswell, Foden, Fati, Tomori, Konate, ovi što su okrenuti, bukvalno nisu ni okreću, Busquets, Martinelli, Aribo, Anderson, Laporte, dobili smo Gascona, Legend karticu, ok, i ostala je ova First Edition. Ajde vidimo nju, hoće li biti nešto, je li moguće, da neće vjerojatno biti ništa. Mobile, Militao, Tadić, De Bruyne ponovo, koje je ovo, ovo je Aubameyang, dobili smo Tammy Abrahama, Man of the Match Style i Vinicius Junior Limited Edition 2. Kako je moguće da sam dobio Limited Edition 2 kad se on dobija iz onog bre bindera, je li moguće da vam dolaze ove, ovo prvi put vidim, Limited Edition 2. On se dobija iz Binary Black Limited Edition, je li tako? Evo, nemam pojma, ništa mi nije jasno. Uglavnom, dobili smo. Dobili smo ga. Dobili smo Viniciusa i to je za ovo pakovanje ništa. Znači,
od 4, od 2.0. Otvaramo dalje, novi papir, ništa posebno, istresamo ovo, hoće biti neki poklon, nema nikakvog poklona, nema ni crne, nema ništa, bukvalno ove kesice su katastrofa, katastrofa. Ajde vidimo ovdje, malo grbova, West Ham, zapravo nije loše kad se dobije grb, idemo jel tad, Vlahović nije, opa, ovo je kad reki dobar, evo ga Vlahović, menam za reš signature style, definitivno lepa kartica za imati. Samo jedna ova se dobija, mislim se dobijaju dve bohte, koliko su stvari limenke bolje, brate, ove kesice, tačno ne treba ni kupovati, brate, ne isplati se, samo dođete i kupite limenku veliku ako nađete, mislim da se vidite u normalnoj zemlji, ovo je zapravo odlična. Grealish, menam da meče signature style i na kraju first edition ovaj pack, da vidimo. Bukvalno ako ne dobijem ni jednu ovu first edition, baš ću se razočarati. Ne znam koliko su stavili, ali ako baš ni jednu ne dobijem, bit će baš ono veliko razočarenje. Leverkusen, Gavi, Borussia, Sala! Je li moguće da je on? Je li moguće da je on od svih? Prelepo. Prelepo, prelepo, prelepo. Dobili smo opet Diaby, jeste, dobili smo Diabija, ali bukvalno ne znam ko je na ovim karticama, sa ne, vidim nekog iz Barse, vidim nekog iz Citya, ne znam koliko ih ima, ali bukvalno da me pitalo koju ćeš dobiješ, rekao bi da li ima Vlahović i on, brate. Ali on mi je čak, pošto su osvojili sve i osvojit će vrtnu ligu šampiona, možda još draži. Prelepa, prelepa, prelepa kartica, izgleda isto kao obična kartica, ništa specijalno, možda čak i malo tanja, nije ista, ali Kevin De Bruyne, Game Changer, Exclusive Edition kartica, prelepo. Evo, nek imam samo jednu, bukvalno nek samo jednu imam. Tamo sam kupio nove ove top loadere i sad ćemo da ubacimo Kevina, znači eto, nek se pridruži ovom kolekciji, stvarno prelepo, stvarno odlično. Znači, eto, nek imam jednu Game Changer karticu, čisto za uspomenu, ne znam koliko vredi, morat ću provjeriti posle. Napisat ću u komentarima ako nekog bude zanimalo. Ali prelepa, prelepa, prelepa kartica, Game Changer, eto da je vidim, baš mi je drago, i to Kevin De Bruyne, apsolutno kidanje. Evo, ispoštovali su me ove kesice, ispoštovali su me pakovanja, ispoštovao me Kevin De Bruyne, stavit ćemo ga odmah tu na početak ovog pakovanja, brutalno, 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 ne znam ni šta sam ovo ostalo dobio. E sad, ostalo je posljednje opakovanje, kad bi nas ispoštovalo još jednom, bruka bi bilo, ajde vidim baš, sad kad sam dobio De Bruyne, ja znam šta gledam, pa ću pogledati ko još ima na ovim Game Changer karticama. Upravo sam skontao jednu jako dobru foru, znači ove kartice koje izlaze iz ovog First Edition pakovanja, ovog jednog, imaju ovaj znak First Edition, što znači da su ovo prve kartice ikad napravljene, ili ti prva edicija meča taksa, i vrede više, ljudi ih prodaju za više para, ne vrede nešto boga oca, ali pogledajte, znači i obične, i specijalne, i ove srebrne, i sve koje su ispale iz tog peka imaju ovaj First Edition znak, znači prva tura koja je štampana sa znakom First Edition ovdje sa strane. I ova check lista je zapravo lista svih kartica koje imaju svoju First Edition verziju, ove holographics, ove srebrne, mirror foil, znate koje su, a ovo su obične. Tako da ću ja u svoj bander staviti one koje mi, jeli, to jest ne trebaju, zamenit ću ih sa ovim First Edition karticama, eto čisto da upotpunim svog bander. Ako neko treba, neko ili hoće neku First Edition, nek se javi, a ove ostale ću čuvati, pa možda jednog dana prva edicija meča taksa bude vredala nešto više, za jedno 300 godina. Bernardo Silva, Jota, Kevin De Bruyne, Harry Kane, Luka Modrić, Ferran Torres, Neymar Jr., Tammy Abraham i Leroy Sané, znači Modrića možda da dobijemo ili ko bi mi bio drago. Pa bukvalno da sam mogao da biram, izabrao bi odmah De Bruynea i posle toga bi tražio Modrića i ajde Neymara, bukvalno, ove ostali me ne zanimaju. Ne samo i ponovo tri pakovanja, ništa više nema, ajde vidimo, znači ovo su bile očajne ove kesice, očajne, bukvalno ništa dobili, ali ništa, ovo mi se u životu nije desilo da otvorim tri multipeka i da ne dobijem ništa, ni crnu, ni štit, ni kromu, bukvalno ništa. Idemo sad, šibamo, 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 next gen smrdljivi. Bukvalo ništa u ovoj, idemo dalje, hoće biti crne, neće ljudi moji, nećemo dobiti crno, znači usreću se. Šibamo, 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 Legend, Lampard, očaj, bukvalo nula, vrednost nula ovih običnih kartica, bukvalo, da nisu došle ove kesice, isto bi bilo. Znači dao sam, ovo je bilo 3 puta 4, 12, 14 evra samo za De Bruyne, da li se isplatilo, čisto sumnjam. Ali ajde vidimo,
dobili smo jednu next gen, ponovo ovaj Elliot Klošar i dobio sam Pau Torresa limited edition, ljudi moji, i to je to iz 4 game changer multipeka, match attacks. Da li sam zadovoljan? Apsolutno ne, ovo je bilo neverovatno pušenje, ali na kraju iskreno sam više nego zadovoljan jer imam ovo game changer Kevin De Bruyne i eto, isplatilo se. Kupio sam iz ebancije da vidim, ali se na kraju isplatilo i tekako.